pričaš sve. Pušiš mi kurac, si me to. I ne obraći mi se više, ja ti sad pravno mi se ne obraćaš. Nikad pa nikad. Ni u pušioni, ni ovamo, ni u nama. Ne, osim s tom neću da razgovaram, ni na jednu temu. Ni zato što si bezobrazan, zato što si kvar, razumeš u neku ruku, mnogo, zato što lažeš, zato što izmišljaš, itd. itd. Razumeš? Znači, jebalo vas, sve vas jebalo. Ja ne tražim, u početku jesam, jer smatram da je to normalno da jedni druge ovde, da jedni drugi ovde pomažemo, to je za mene normalno. Aha, vidim normalno. Kako pomažeš. E, sada kad sam videla da je, kažem, jabuka 50 evra, klet, parče hleba, 100 evra, da Maja, ne lupi, ne tražim, to ti, niti ću vikati. U to ti niko ne veruje što priješ, da pa, ko ti kaže, ti ne veruješ? A mene boli ova moja, ova milicnica moja, ko da ti meni veruješ što veruješ, evo ja ti kažem. Ova moja ne boli da li ti meni veriš. Lažeš. I ja tebi ne verujem. Lažeš tu od jednog do sjeta. I ja tebi ne verujem ništa. Samo lažeš. I ja tebi ne verujem. Lažeš, tražeš, ja kradeš i jedeš tuđe. Molim, a kad treba... šta si rekao? Šta si rekao? Kradem. Pa da. Kome kradem? Kome kradem? Svima. Ja svima po sobi. Ja kradem. Ja kradem. Ja kradem. Ti. Ja kradem. Ti. Ja kradem. Što glumiš ti? Ja kradem. Ja kradem. Što glumiš? Ja kradem. Šta glumiš? Ja kradem. Ja kradem. Šta glumiš? Ja kradem. Šta glumiš? Ja kradem. Izvini. Ja kradem. Eto ti hvala, bacaj brašno, ne znam. Ja kradem. Sram. Ja kradem. Ti. Ja kradem. Sram te još. Još jednom mi reci da kradem za fantaziju. U životu nisam ništa, neće nikada me ne zelo. Ma daj, bre. Jel ti jasno? Jel ti jasno? Ne se deri, bre. Oči, kukaj, oči, ne, evo ja ću ti bolesti. Evo ja ću ti bolesti. Ja lopo, ja lopo. Jeba ću ti kjeba. E, pokušiš, mi kjeba ti tvoja kjeba. I ti, šta je? I ti, šta je? Ajde, šta je? Ajde, ja do tebe.